Danas ne stiramo, da li kameraman i ja možemo da čitamo jedno drugo misli. Na stolu smo spremili puno stvari koje ćemo morati da biramo, a pojete da izaberemo istu stvar. Kameraman, jesi spreman? Ne vidim te, ali čujem te. Jesam. Kada puknem prstima, prvo onda možda počne. To je to, ljudi, sad imamo ispred nas tri različita videa. Kameramane, podigni da vide sad koje su. Evo, ova tri, odnosno ova dva i ovaj jedan. Tako je, kameramane, sad moramo da izaberemo istu stvar. Šta bi kamerman? Ja mislim da je ovo kamermanov omiljeni video, nisam siguran, ali mislim da će on ovo izabrati. Ja mislim da je ovo Dex Rokov omiljeni video. 100% pokazuje ovaj. Vrlo mi je jasno zašto, mislim zbog ovoga da mu je omiljeni video. Ne znam. Da, ili kamerman, ovaj. Kamerman, vidi ovako, imamo 10 sekundi da pokažemo isti papir. Također nisam rekao najbitniju stvar. Svaki put kada pokažemo istu stvar dobijemo jedan poen, a na kraju ako budemo imali ispod 7 poena, morat ćemo da uradimo ogromnu i gadnu kaznu. Zato gledajte do kraja za to. Kamerane, ajde podigni i nadamo se da ćemo podići isto jer ne želim da izgubimo poen u prvoj rundi. Ja ću podići ovaj video. Znaš da ja ne znam šta si ti izabrao? Sad ćemo da skinemo stiropor za 3, 4, sad! Isti! Dobre! Dobar početak. Prva runda je bila pobednička. I kamermane, sad imamo jedan poen, kao što vidiš ovde. Ajmo jedan aplauz. Izabro si moj omiljeni video. Odlično. Runda broj 2 je ovde, kamermane, i sad imamo rok čokolade. Sa leštikom, mlečna čokolada i najnovija rok čokolada sa bombonicama. Sad moramo opet da izaberemo nešto isto. Meni je jako teško da izaberem, jer ja ne znam, meni se sve sviđaju. Mislim, logično, naša je čokolada, ali brate, ja tako volim ovo. Ne znam da li da izaberem ovu, zato što je, razumete? Vidi ovako, ja znam kamerona da... Ili da izaberem ovu, ono, klasično najbolje. Rekao je ova nova, čuo sam ova... Nisam rekao nova. Ako niste znali, sve ove čokolade možete kupiti u Disu i Univer Exportu u Srbiji i u Voliju u Crnoj Gori. I uskoro mnogo više marketa, ali kamerbane, dosta pričanja, moramo da izaberemo. Okej, imamo 5 sekundi, 4, 3, 2, 1, ja mislim da je kameraman ovu izabrao. Šta si izabrao? Sad ćemo da vidimo, idemo 3, 4, 1, šta si izabrao? Okreni. Mlečnu. Ne, jel moguće? Ali najnoviju. Runda broj 3 je ispred nas, kamermane, nemoj sad da uprskaš, molim te. Imamo 3 brenda automobila. BMW, Audi i Mercedes. Kamermane, please, samo nemoj sad da pogrešiš. Znači, moramo da izaberemo isto. Zašto iko izabere ovo ko olimpijada, logo? Što je? To mi se ne sviđa. Kao olimpijada, pa to ti Audi, glupa nešto. Zašto to iko izabere? Dobra, ajde, ne, možda ću ja sad da ga izaberem, sad ćemo da vidimo. Ne možda mi kažeš, si glup! Ne znam, neće ti kažem. Dobro, a rekao si možda, okej. Okay. Možda, a možda ovaj što ima boje. Vidi ovako, jer svi znate... Jer vidi, ovi su svi sivi. Svi znate da ja vozim ovaj auto. E sad, pitanje je... Da li će kameraman da izabere to ili možda nešto? Ja ne znam šta je kameramanov. A pre toga, kameramane, slušaj, imam nešto da ti kažem. Ja mogu da pročitam svima njima misli. Dobro. Ljudi, sada svi zatvorite oči i probajte da ostavite like bez gledanja. A i kameraman i ja ćemo reći ime osobe koja je to uspjela. Jeste spremni, uradite to sad? Miša. Ja kažem da je Nikola uspjela. Miša je uspjela. Sigurno ima i Nikola i Miša koji su ovo uspeli, tako da recite mi da li smo uspeli da pročitamo misli. A sad je dobro pitanje da li ono što bih ja vozio da to izaberem ili šta da izaberem. Ajde ovako, kamermane, ja ću da puknem prstima i u to vreme samo podigli neko bilo koji papir da vidimo šta će biti. Okej, kamermane, si spreman? Ajde. Molim te, nemoj da uprskamo, treba nam 7 poena. Ajde. Ajmo, 3, 4, sad, podigni papir. Da vidimo. Šta si izabrao? Ne znam, sad ćemo vidjeti. Podiže se polako stiropor i... To mi reci! A realno, ko možeš voziti? Dobro je, kamermane, nemoj hitovati. Dobili smo još jedan poen, ajmo jedan džinovski aplauz za nas. Dva poena, blizu smo 7. Imamo 2, znači samo treba da imamo 7 na kraju. Da li ćemo uspjeti, što misliš? Da, ne znam. Runda broj 4, sad imamo povraće. Znači, imamo ovde kupus, šrepicu i paradajz. Zlo futoški. Kamermane, ne pitaj, molim te, koji je... I, znaš šta, ja ću izabrati moje omiljeno povrće, ali on ne zna šta je moje omiljeno povrće, tako da... Što je tvoje omiljeno? Sigurno nije kupus. Znači, ja znam da kamerman ne voli kupus 100% ljudi. Ja kupus jedem svaki dan, bukvalno svaki dan. A, ti to mene gađao. Ne moš me gađati. Ja se udarija šargarevo. Imamo 5 sekunde da izaberemo neku stvar. Ja već znam. Ja dižem ovo. Ajde, ja ovo. Ne znam da će kamerman ovo podiši. Ja ovo. Možda će ovo hteti. Znate ko sam ja, ljudi? Pogodite u komentarima ko sam ja sad. Ajde, ti si YouTuber. Ne, nisam. Idemo kamerane, 3... O! Zavala da pati. Ajde. 3, 4, sad! Nismo opet isto izabrali! Nismo.
Debra, biću, u sljedećoj rundi ispred nas imamo tri različita datuma. Kamermane, da li znaš koji ovo može da bude datum? Što ovo može da bude? Šta to može da bude? Ja mislim 30. februar ne postoji. E sad, neka me neko ispravi u komentaru, ali ja mislim da to ne postoji. Da, 30. februar, nebitno je, slušaj sad ovako. Ovo je datum kada je napravljen moj kanal. Jeste, ja to da znam. Da vidimo da li kameraman zna. Mislim, ja logično znam, ovo je tačan odgovor. Šta god kameraman da bude pokazao, samo se nadam da će da podigne ovo. Ne može biti 30. februar. Realno. Kamermane, ajde sad samo razmišljaj malo, ja držim trenutno ono što je tačno odgovor. Aha. I sad samo treba da vidimo da li ćeš ti pogoditi ili ne. Decembar ili jun. Ali pazi, jun ima smisla, završio je školu i onda otišao na raspust i onda, ali i 28. decembra je mogo da bude na raspustu, razumeš? To je sad veliki problem jer ja ne znam koji je raspust. Kamermane, slušaj ovako, ne sam ništa da kažem. Znači ja samo mogu da podignem i da držim ovaj papir i da se nadam da ćeš ti pogoditi. Samo mi reci, jesi bio toplo obučen ili... Ne mogu. Hladno. Ne mogu, ja ti kažem, odnoću ti se odnoću. Dobro, ajde, ja ću izabrati ovaj datum, neću ti reći sad šta je. Ajde, da vidimo da li je to. Koji je izabrao, ljudi? 30. februar. Ne sam ništa da kažem. Kamermane, ako sad ne dobijemo poen, ako trenutno da držimo dva ista papira, pesticom ću u glavu da te pogodim, jel ti jasno? Ja ću tebe sažvakati stiroporom. Molim. Idemo, 3, 4... Sad, molim te da stavim 28. decembar! Yes! 25, kamermane! Ne mogu da verujem! Ništa kazne, a? Izgleda neće biti ništa od kazne, jer pogledajte, 3 poena sad ukupno imamo, što uopšte nije loše. Još samo 4 poena. Znaš da ovo stvarno nije loše, kamermane? E, kidamo. Odlični smo. Treba nam samo još 4 poena, molim te, samo se molim da uspemo. Okej, sljedeća runda je ispred nas. Imamo 3 ista soka, ali 3 različite brenda. Coca-Cola, Pepsi i Kokta. Bukvalno su sva ista crna gazirana soka. Treba da otvorimo isti. Ako popijem ovo, mislim da ću isprati jetru. Neće više postojati. Nije toliko otrovno, kamerman. A dobro, ajde sad, možda jeste malo. Ja znam da kamerman ovo pije nekad. Kad odemo nekad i kad jedemo nešto u restoranu, Bokile često pije ovo. Šta pije? Ovo? A ponekad... Ponekad ti i ovo, ponekad i ovo. A ponekad ovo, ovako da ih promešam. Ne, slušaj ovako, kamerman. Znači, sad šta treba da uradimo jeste da otvorimo jedan od tih. I ako otvorimo isti, dobijamo poen. Ja ću da krenem da otvoram ovo i da sad ćeš ti isto. Ajde, ja ću ovo. Idemo, 3, 4, sad, otvori! Ja nisam otvorio još uvek. Ajde, otvaraj. Po zvuku mogu da skontam da je možda ovo. Ma jest, po zvuku, ajde, moja baba po zvuku skontam. Ne znam, ovo je nekako najpoznatije, ja mislim da će otvoriti ovo. Ma, ne znaš ti ništa. Idemo, 3, 4, sad. Sam recio se otvorio crveno, sam recio se otvorio crveno. Kolu! Yes! Nikad nisam bio srećniji što sam otvorio kolu. Živeli, kamermane. U sljedećoj rundi imamo 3 različite Rockfan proizvoda. Kamermane, molim te, uključi mozak. Mozak? Tako je. Ja to nemam. Sve ove proizvode naravno možete pronaći na Rockfam shopu, kao i novi Dux koji sije u mraku, a uskoro izlazi nova stvar. Kamermane, hoćeš da im kažeš sad šta je nova stvar na shopu? Hoću. Ajde. Reći im sljedeću rundu. Neko ostane za sljedeću rundu. Dobro, okej, čekajte da vam kameraman kaže. E sad, treba da pogodimo i da uzemo istu stvar. Dakle, imamo kapu, šolju i olovke. Kamermane, ajde molim te sad, please da pogodimo. Ba, ja... A ne znam po kom kriterijumu da ih biram, razumeš? Idi, ajde samo nemoj da filozofiraš, nemoj da se praviš pametan, sad ćete pogoditi šoljivu glavu i da ti razbijem glavu. Ja ću da uzem ovo. Ja mislim da ću ja da uzmem ovo. Šta je uzeo lik? Ovo. Vidi, ja ću ipak ovog da odustanem. Hoćeš ti da odustaneš od tvog, možda? A ne znam, možda. Možda ovo? Ne znam šta on drži sad. Tu mi da drži ovo. Ne znam. Jel držiš nešto sa čime može da se nešto nacrta, možda? Da, može da se nacrta. Može. Ne znam, djeluješ mi jako, jako čudno. Nekako mi se čudno pričaš, čudno se ponašaš. Možda ja hoću kaznu. Ljudi, ja ću dati neki znak. Aha, sisaš olovku. Kakav totalni, ali totalni glupa, ne mogu ni da varam sa njim. Okej, ajde ovako. Ajde, biraj šta hoćeš. Da se mi više ne spredamo, ja ću uzeti ovu stvar ovde. Znači što izgleda nekako cool, može da se otvori. Ako ne dobijemo poen u ovoj rundi, uzet ću stiropor i razbiću te 3. 4, sad, pa ti ne držiš ništa. Ja sam očekivao ćeš ti tave staviti kapu na glavu. Ljudi, kamerman nije normalan! Rekao sam ti nešto što može da se otvori, jesi ti oboleo, čoveče? Može kapa da se otvori, gledaj iznutra. U sljedećoj rundi imamo kokice, keks i čips. Ja ću vam reći samo jednu stvar, kamermane, to ni ti ne znaš. Jedno od ove tri proizvode će biti rock proizvod. Vrlo, uskoro. Stvarno? Da, ali... Ej, ja sam zaboravio da im kažem da će biti ona jakna. Znaš ono što sam obećao u prošloj rundi? Ne možeš to sad ne kažeš, čuti. Nešto ovo biće jakna sljedeće. Mukni! Dobro! Pa šta, lepa jakna. Mislim, treba to dotrenuti. Ali jedno od ove tri proizvode će biti rock proizvod. Pogađajte u komentarima šta može to da bude. Ja se iskreno nadam da ovo neće biti. Ovo je tako odvratno. Što? Gadno. Što je odvratno i gadno? Odvratno, gadno.
Znaš kako smrdi, znači, Ja ću da pojedem nešto od ovog, pa čisto da čuješ ti po zvuku. Ajde prvo isto da pojedemo pa da čujemo po zvuku, je može? Ajde. Ja ću zuti ovo, prvo ću ja da izgrize, pa onda ti čekaj, 3-4 sada. Molim, ajde opet. Pa što čuješ samo prvi griz, ja mislim da si ti uzeo ovo. Ja ne znam šta si ti uzeo, da li si ovo ili ovo, a ne, možda si i ovo. Ti si uzeo nešto što se manje gricka, jer gledaj koliko ja puta moram da zagrizem, slušaj sad. Dobro. Čuješ milion puta. Ima, to je možda čips. Ja sam uzeo ovo, meni je ovo nekako najjače. Koje? Ono što je najzdravije od ovaj. Aha, sad on ne zna šta je. Najzdravije je ovaj integralni keks, ali ko to voli, to nije slatko. A ko to jede, to nije zdravo, to je otrov. Vidi, ja ću da uzmem... šta ja da uzem? Ne znam da da uzem ono što će biti rock proizvod ili ono što neće biti rock proizvod. Teško je odlučiti, teško. Aj provamo i ovo. Nemoj ništa, sve ćeš pojesti, brate, si normalan. Pojede da izaberemo, ne da pojedeš sve, si lud, bre. Ja redom idem. Okej, ajde, podigni. Podigni u vis. Ajde. 3, 4, sada, vidi sad, ako ne izaberemo isto, uzet ću ovo što mi u šaci. Ima da te pogodim po sred glave, jesi spreman? Evo, ovako se čuje. 3, 4, a de, pa kako? Pa kako, kamermane? Ispred nas imamo 3 različite aplikacije i sve služe za dopisivanje, kamermane. Stvarno, čekaj, čemu služi ova plava? Plava, pa to ti je sve za dopisivanje, ovo je Telegram. Telegram? Ovo je Viber, a ovo je WhatsApp. Šta je Telegram? Pa jesi ti glup, aplikacija za dopisivanje, što nije u redu s tobom? Inače, ja samo moram da vam kažem jednu stvar. Ja imam Viber grupu koja se zove Dexrock, bukvalno možete sa mnom da se dopisujete. Zato obavezno uđite u Viber grupu, imat ćete link dole u opisu videa. Hoću da vas vidim što više tamo. A kamermane, ti sad izaberi nešto, šta bi ti izabrao? Da li bi ti izabrao Viber, WhatsApp? O, imam mi nekako najlepši logo, ovo. Koje? Tamo gde ja imam grupu ili... A e, sad ću ti kažem. Da li onda da izaberem to što imaš grupu ili ovo što ima najlepši log ili ovo što... teško je odlučiti, teško je odlučiti. Pa što je teško odlučiti, nebitno je, samo treba isto da pokrepimo. Ovo najviše koristim. Evo, ovo najviše koristim. Verovatno ovo je najviše. Ovo ne znam šta je. Vidi, ja bi tako volio da mogu da vidim kroz ovaj glupi stiropor. Sad ću da ga, šta kažeš da mi samo podignemo jedan od ova tri papira, pa što bude, bude, a? Ajde. Sad imamo 4 poena, ako se ja dobro sećam, jel da? 4 poena, jes? Ne zaboravi da nam treba 7! Kako ljudi odlaze, znači sve teže i teže doći do toga. Tako da moramo sad, ajde sabere se kamermane. Izaberi nešto, idemo 3, 4, pozor. Sad podigni ga! Oduzeo sam se. Podigni ga! Ajde, šta ste izabrao? To je nešto što ćemo da saznamo u roku od par sekundi ako nismo izabrali isto. Ali verujem je, sad ću da izađem. Znači izaći ću i neću snimati više. 3, 4, sad. Viber! Ma to mi reci, kamermane! Dobili smo još jedan poen i kao što vidite, sada smo konačno došli do petice. Kamermane, imamo samo 3 runde. Pa to ti kažem. 3 runde i treba nam 2 poena. Biće napeto, biće napeto. Uff, ovo će boleti. Kamermane, sledeća runda kreće. Ovo su voća. Jabuka, pomoranđa i banana. To tako izgleda. E, ja se sjećaš onog mog videa gde sam imao ovako... bananu na glavi. E, sećam se, to je zapravo bila ona slika. Da, slika. Jesi vi sećate koji je to video? Okej, okay, hajde sad, izaberi jedno od ovih voća. Šta ćeš ti da izabereš? Pa ne znam. Vidi, ja ću vam reći šta je meni iskreno omiljeno. Meni je ovo omiljeno od svega, najviše. Ali ako sad kažem kameramanu šta je, to će biti varanje, tako da ne sad da kažem. Pa šta ti je omiljeno? Kako da ti kažem? Pa, rečima. Neću jer ćeš onda možda to uzeti i onda je to varanje. O, na tvoj znak ovog puta ćemo da pokažemo stvar koju ćemo da podignemo zapravo. Ovo je moj final. Evo, ajde, ja sam izabrao ovo. Ljudi, vi mi samo viknite sada iz svog glasa, možda čujem nekog. Da li je ovo pametno ili nije? Da li je to kamerom podigo, recite da ili ne? Nije! Nije, onda će provediti, onda će ipak uzeti ovo. Ajde, uzmi, ne komplikuj više. Može, 3. 4. 4. Sad! Ispred nas se nalaze 3 različite igre, dakle imamo Roblox, Minecraft i Stumble Guys. Kamermane, moramo da izaberemo istu igricu. Ajde, molim te, sad nemoj da uprskaš. Aha. Znači, samo nemoj da uprskaš, molim te, treba nam 6. poen. Reci mi, da li ono što si podigao možeš da kopaš zemlju u igricu? No, otkud znam da li mogu da kopam zemlju. Ali da, ti nisi u životu igrao igricu. Vidi, ovo je sad dobra stvar, jer ti si čuo za sve ovo, a nemaš pojma što se dešava u igri. Nemam pojma što se dešava. Ajde da vidimo da li je kameraman izabrao isto što i ja. Ako nije, a sad ću ti stvarno olomiti i ovaj stiropor u glavu. Jel možeš? Ajde. 3? Znaš da ne sam da gledam ljudi, zato što je ovo pretposlednja runda i ako ne dobijemo 7 poena, radit ćemo kaznu! 3, 4, sad. E, mine se... Minecraft! Ma to mi reci, kamermane!
Ne, bre. Ne, nije mi se svidjelo ovo zbog ove crtice, nisam znao šta znači, a ovo Stumble Guys, realno da pročitam polovinu. Samo ajde umukni. Ček, mi sad baš moramo da pogodimo, jer ako ne pogodimo, da, to je kraj. Kadrovane, u ovoj rundi sada imamo tri različite sporta, tenis, košarku i karate. A što je neko pojeo ovu loptu tenisku dole? Ne, e da, vidi, stvarno malo je presječeno. Neko pojeo. Neko je pojeo, istina. Ali vidi ovako, ovo nam je posljednja runda, kamerovane, nemamo više ni jednu. A dobro, šta sad, je sad izabiramo? Sad, ako ne uradimo isto, dobro, radimo kaznu. Dobro. Ako uradimo kazna, isto... Kazna, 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 kazna. Nemoj kaznu, sad ću... Daj kaznu. Ti ni ne znaš šta je kazna, jako je ljuto i gadno. Ajde ovako sam, ja ću da izaberem jednu. Ja sam inače trenirao sa ovaj sport, trenirao sam Svarno? I ovo. E, da. Ja sam trenirao jedan ovaj sport, a sad ti ne znaš koji je. A ovaj sport sam trenirao tipa 7 godina, tako nešto, ili 8, ne mogu se setiti, baš puno godina. Ja sam ovaj sport trenirao do, pa ne znam, drugog razreda, a onda sam postao debel. Šta se smiješ? Presmešno. A ovaj sport sam teo da treniram, ali je moja mama rekla da, da to nije za mene. Zašto si smotan i šta? Ma ne. Ajde, samo podigni isto što ja. Znači, kamermane, ja sam podigao, aj seti se u mom Draw My Life videu. Tamo dobro sam rekao da sam ovaj sport najduže trenirao od svega. Što ja znam što je? Daj, molim te, kamermane, please, podigni, molim te. Aj, samo podigni ovo. Nemoj da me zezaš i podigni isto što sam i ja. Jel možeš? Ajde, evo, možeš. Idemo, tri. Uf, možda se bojim sad. Jer sad ako podignem ovu stiropor, ne bude ista stvar. Da ćemo kazati. Ajde, daj, preživit ćemo kazati. Samo ću da baci stiropor iza. Ajde. Tri, četiri, sad! Karate! E! To! Nema to kazne! Trenirao. Yes! Kliknite dole da pogledate sljedeći video. Ne zaboravite na novi Dux na shopu. Pa to je stari. Ovo je novi. Ovo je novi Dux. Vidimo se, čao!